Dobrodošli u novi vlog. Evo ja se vraćam iz prodavnice, da sam da kupim hleb. Čisto malo samo da vas uvedem u početak vloga. Pa ćemo vidjeti, uglavnom danas je planirano da idemo na vašu ulaznicu. Danas i sutra moji bi trebali prije da idu, a ja ću autobusom da dođem. Malo kasnije, oko 6 imam autobus. Pa ćemo vidjeti, nadam se samo da vrijeme neće pokvariti nešto dotle, ali to, tu smo pa ćemo vidjeti. I evo malo ovako da vam se javim, vidite kako je mračno napolju, znači sprema se neko nevreme, katastrofa. Moji su sad otišli na vašu ulaznicu, ja bi trebala autobusom da idem oko 6 i tamo sam oko 7, samo da vrijeme znači ne pokvari, znači ne mogu ni otići, ako bude bilo nevreme šta mi znači onda. Sve će biti pokvareno, tako da poželite mi sreću. Stigli smo do 800 pratilaca, tako da hvala vam puno. Nadam se da će vas sve više i više biti, da će se slični pronaći, odnosno da ćete vi mene pronaći, a da sam ja slična vama. Tako da, drago mi je što vas ima sve više i više, što mi ostavljate lepe komentare. Uskoro bih trebala napraviti neki giveaway, darivanje za vas. Bilo je možda pre 2 mjeseca, ja mislim da sam napravila. Tako da bit će uskoro opet u znak zahvalnosti što me pratite. I veoma mi je drago zbog toga. Tako da ja se baš trudim što se tiče YouTube-a. Nisam pravila velike pauze uopšte što se tiče snimanja. Ja konstantno snimam pa u julu, 22. jula, će biti 2 godine kad ja snimam za YouTube, tako da konstantno baš eto, snimam i trudim se, baš se trudim. Tako da nije mi teško, volim da snimam za YouTube, drago mi je što sam privukla dobre pratioce, tako da nadam se da će tako i ostati. Inače, 28. jun je sutra. I to je godinu dana od kad se tati ono sve desilo, znači prošle godine 28. juna mu se desilo sve to i tad kreće, znači čitava ludnica. Kome zna, kome zna, kome pratio prošle godine, zna sve kako je šta sve ispalo, da ne bih sad ponavljala. Mislim, imate videa svakako o tome, sve sam snimala i tad kad mi je najgore znači bilo, opet sam se trudila da izbacujem videe, da budem aktivna prosto. Tako da, eto, za danas je to plan. Ja sam mislila da malo odspavam, pa posle oko 5 da ustanem, da se kupam i da se spremam, ali pre toga moram jesti, znači nešto. Mislila sam da odem da kupim nešto gotovo. Pa vidjet ću, kosu neću prati, nije mi masna, samo će možda malo prepeglati i da se presvučem, vidjet ću. Znači, ušla sam na Google da kucam vreme Loznica, znači ne znam ni ja koliko puta i non stop se mijenja kako duđem. Tako da neću više ni da ulazim, kako bude, bude, šta da radim, ne mogu ništa kontrolisati, vidjet ćemo svakako. Tako da je to čisto malo ovako da vam se javim, da malo pričamo. Ja idem sad da vidim, da kupim, da jedem nešto i onda vam se javljam. Ja sam se spremila, ja sam stavila kremu na ruke, da obujem patike i idem na autobus. Pada kiša, znači ne prestaje uopšte, šta da radim. Idem pa ću vidjeti šta će biti. Katastrofa, uništit će sve, nadam se da će stati. Ne znam, vidjet ćemo. Inače, volim sad nešto u frizuru, znači ovdje ovako zavežem. Možda sam mogla još više malo podići, ali nema veze. Sviđa mi se kako mi stoji, mada ako sad pokisne, pokisnu 100% od svega vlage, od kiše, sad će mi biti kosa nikakva. Ali, evo se, vidi se vada ovako. Mnogo vremena, kako sam neraspoložena, ne volim kišu, znači nikako ne volim kišu. Ne volim kišu ni na filmu. Žvake poneći. Ličnu kartu. I tako.
Nadam se da ću uspjeti malo da vas snimam. Šta tamo ima? Se na vašem, mada kiša je, sad većina ljudi možda i popakovalo. Vidjet ćemo. I prošle godine sam isto snimala vlog, znači htjela sam isto 2 dana da snimam. I nisam odšla ni jedan dan. Zbog kiše. I eto. Svake godine za Vidovdan. I uoči Vidovdana kiša. Znači svake. Moram sad patiti u zeci. Imam zimsku jaknu poneti do leda u julu. Šlem treba da ponesem. Da vidite šta sam vukla, mislim, farmerice u majicu. Tako mi se sviđa što sam izgubila 6 kila, to jest 6, pa sam dobila posle još jednu, znači 5 kila, ali sviđa mi se kako mi se izgleda. Stomak se malo ja, ovo je malo onako da kažu koji mi je smeta, sad mi je tamo, možda može još malo ovako, evo je. ali mi se sad sviđa kakva mi je linija. Tako da izuzmem patike. Pola jedan ujutru, evo vraćam se kući, autobusom sam došla i ovaj dok sam preumorna, znači glava me baš boli, kosa mi se toliko raščupala, sutra moram prati, idem da se okupam, da skinem šminku, jedva ću skinuti i da legnem. Baš me boli glava, nešto, zato što sam kasno se vratila još autobusom. Znači, slomljena sam kao, ne znam ja, i još mi je hladno bilo, samo sam u majicu ponela, šminka se razmazala, znači, ceo put sam spavala u autobusu, to sam se malo nagela na prozor, znači, ne daj Bože kako sam spavala, šta ću, pogađa ga mi ko sačupala, katastrofa, kumetla izgleda. Tako da idem sad kući, nemam snage više ni da pričam. I sad sam oprala kosu, znači jedva sam čekala da operem kosu. Tako mi je bila od kiše, od vlage, znači nikakva. Baš sam se sinoć zimla kad sam se vraćala. Tako da hoću sad da je osušim. Poslije ću da se okupam, da je ispeglam ponovo. Šta se tada vam kažem, da. Loše je bilo vreme sinoć na vašar, ali eto izdržala sam. Najgore mi je što sam se vratila autobusom. Tako da i danas isto idem, isto ću autobusom i verovatno ću se isto tako i vratiti. Nadam se tako da će biti. Što se tiče danas vremena, pa onako ima i sunca i opet onako malo je oblačno. Tako da vidjet ćemo. Snimila sam juče malo nešto što se tiče igračaka što moji prodaje malo onako okolo, pa gužva bude, da ne mogu sve da stignem, ali uspeću još nešto da vam snimim čisto malo da još i vidite. A šta sve ima, tako da, mislim, kao i svaki vaša klasično, svugdje sve isto se prodaje. Tako da, to je to. Inače, obično, bubuljice meni iskače s ove strane lica. S ove strane nema. Mislim, stale su mi fleka od bubuljice, sad su mi ovdje krenule. Ne znam da li vidite to sve u pravcu, jedna ispod druge. 3 ili 4 mislim da imam. Tako da, šta radim. Tako da eto malo da vam se javim i danas. Nisam još ništa jela. Išla sam dedi da stavim kapi i popila sam samo kafu i to je to. Eto sad mi je mnogo me lakše sad kad sam oprala kosu tako da je malo napolje da je prosušim pa ću onda fenom. I to bi bilo to za sad. E sad pravim pire krompir tako da ću ovaj krompir na pola da isječem i sa ljuskom da ga skuvam i kremenadle, to ćete sad vidjeti svakako sve kuva,
ali ću pire napraviti sa mlijekom i soju. Ću staviti, dobro, nadam se da će snimiti. Ovdje sam stavila kremenadle, imam četiri, ali prvo ove dvije, znači stavila sam soj i malo samo vegete, tako da to je to. I ćao ljudi, evo ja sam sad ustala, sinoć sam bila na vašaru, ali vam apsolutno ništa nisam jučer snimila, jer nisam imala vremena, tolika je gužva bila, vrućina, toplo, tako da nigdje nisam ni mrdala, osim tamo gdje sam bila da radim, tako da je to završilo se. Sad hoću idem do prodavnice, kupim ćevape i jogurt, to mi se jede za doručak i to je to. Izujedali su me komarci ponovo. Svaki dan me komarci ujedaju nenormalno. Nikad ovoliko komaraca nije bilo. Tako da je to. Danas je onako toplo. Snimam vam danas, sutra još. I to je to. Biće materijala sigurno. I evo i ćevapi i jogurt. Znači nisam ih jela mjesec dana. Vidi se svugdje ima, beži. Idem do Kineza, treba da uzmem neke baterije, još nešto da pogledam. Idem posle kod Tijane da mi uradi, pa uzmem njen lak da nalakiram nokte na nogama, jer ja nemam nijedan lak. Na rukama radim kod kozmetičarke, ne znam da li šta vidite se. Ja sam kao malo spavala, nisam ništa spavala, još više me glava boli. Stigla sam kod Tijane, hoće da se javiš malo. Ćao, ćao! Sad ću da, pa mislim izabrala sam crni hoću lak. Jer ja kući nemam lakova, zato što ne lakiram nogte. Tako da sad smo ovdje malo hladnije i onda ćemo da idemo na piće negde, ali je mnogo toplo napolje. Ti sada da se oblaži? Biram haljinu. Outfit. Biram outfit. Lepa je, jesi nosila to? Nisam još. Lepa. Ovo uzela kod Kineza i uzela sam i gumicu. Aaaa. Da ide. Uz ovo. Vratimo ga. Vratimo Joj, nazad. kako je toplo napolje. Ja ne znam kako vi izdržavate. Ako čujete u pozadini, to je moj bato. Bata. Koji ruža stavim kad ne posla ne znam. Ja nisam se šminkala, ne mogu. Ja ne mogu da se ne šminkam, nešto se Ne. sušu. Komarci, znaš koliko su mi izujedali? Vi Nikad mene! ovdje. I kakve su mi noge? Nikad ovako komaraca nije bilo. Sad su neki novi hibridi, neki veliki, neki Komarci ko komarci. rode. Ja. A ti se našmigala već? Ono. Da ne možem čekati. Ja. Danas subota. Ušto ja smijem ništa ne vidim od ovog. Jeste. Uvijek uhvatim dlaku neku. Da vam preporučim najbolji aceton. I ode uvat za ovo mokro. Da vam preporučim najbolji aceton Velnea. To jeste uklanjač laka za nokte bez acetona. Odstranjivač. Skidač laka za nokte bez acetona, ovaj iz Velne, evo kako izgleda. 120-30 dinara, vidite koliko je flaša, znači dosta dugo traje, baš brzo skida i ne osušuje nokte. Pogotovo I zato što... sušulje. Se kaže od. Neće budu suvi nokte uglavnom. Dobro, I mnogo dobar. I ne smrdi, kako to se je zove, još to. pošto ona priča samo engleski, onda Ja ne zna srpski. većinom engleski pričam po srpski. Ja. E? Sad treba lakirat. Imala sam pre toga svetlo plavi. A me najbolji crni. Također. Inače, dobila sam papuče neke od rođaka, to ćete vidjeti u fashion hallu. Se tebi sviđaju. Samo bela su, ali prljat će se. Da smo mašin da se peremo. Joj, ne znam, ne bi valjalo, ako na metalno, na papučama, ne valja da A? stavljaš to veš mašinu. Što? Hoće da udara unutra bubanj i da... Šta će biti? Može ti polomiti tako. A već mi je bilo polomljeno s takvom mašinom.
Pa još gore. Onda će ti posrutiti veš mašina, dete. Dete. Šta, ne? Da, ti pokažem ovaj papir. Koji? Što sam kupila. A, ajde to, pomir. Dobar. Ovako ja volim, da pa bočica. A, bočica jako interesantna. Koji je, kak zove? Lancome Idol. Lancome? Lancome Idol. Evo, originale. Ili nije? Mislim da ovaj nije. Kao 1.1.7 kopija. Ali miriš je baš... I koji je znak ono moj papir? On Chanel? Jeste, Chanel. Kao Chanel. A, papuče. Ako ne znate, ako pratite mene... Ona će pre baš vremena izbaciti video ovaj, nego kad ću ja, kada o tome pričam. Ovaj parfum sam naručila, došao je polomljen u param parčad. Curio, iscurio je... A to si vlog pričala? Snimam vlog još sad. Ja, ali neću ja to još staviti. Pošto ja imam dosta videa da stavim prvo. Iscurio je svugde, ostalo mi je mastilo od kutije. Što se istopilo, zato zbog toga što parfum imaju alkohol u sebi. Istopilo se mastilo, ostalo mi je po pokrivaču, po tepihu, kupatilo... Lavabo od kupatla mi je zedo ko da sam zadavila oktopoda u njemu. Znači svugde je bilo mastilo ljubčasto od kutije one i polo je bio parfem i čovjek mi je poslao drugi. Hvala Bogu. Otvoren je bazen od... Vidla sam da je otvoren, ja imam išta u šet. Tele crknem od vrućine. Pa što isti je ove godine na bazen? Ide na more, bre, 80. Pa dobro, šta? Šta ćeš na bazen, idem na more. Neće ići uopšte na bazen. Jok. Ja ću padić. A moram kupiti kupači. Šta ti je ostali kupači? Pa nosim onaj 2 godine već. I onda došlo vreme kad mi... Pa nije 2 godine dana. Ali... Ja imam... Ja svake godine kupim novi kupači. Nosim jednu sezonu. Tako. A što ništa neće ovaj lako? Ko da je suv? Nije suv, kupila na nož. Jel? Pa nemoj to da radiš. Šta? Pa nemoj da ga čistiš od četka, o bočica. Ne svako. I curi mnogo onda. Znači, malo bi budemo u tufne, ti imaš tufne. Imaš tufne na šot. Ja vidiš, i kako me malo stane, meni. Pa nemoj na mali prst je bila. Pa jeste, uvijek me stane. Traje već. Snimaš već pola sata. Jest pola sata, sat vremena snimam. 7 minuta. Ima materijal. Pa se osuši. Poslije ću opšta samo ono... Za uši. Zapiće mi. Poslije se osuši malo. Nemoj kad se osuši. Što? Pa kako ćeš opisati kad se osuši? Ovo ovdje sa strane. Pa nemoj, pa nisi se osuši, treba dok je mokro. Daj. Uzmi to tamo. O ja, ti čorava, zaborala ga. Ne vidim. A, nikad ne skontavaj to. Sam se, gledam da mi ne spavljaš. Ma sedi dole. Jo. Da se ptice čuju. Jo, ovo se ptice, da sam čuju. Čuje se neke džuke, da ne znam taj. Pa vrućina je.
Šta se meni čuje? Ovo sam nalakirala, ovaj ne daj bož mali. Ne vidim. Ispreskakala nas groz, vidim. Pola nokta nalakirala nisi. A ne vidi, no. Dobro. A ne vidi se šta. Jako. Eto ovaj. Idemo mi sad. Pa ako bude još nešto bilo zanimljivo, ja ću naravno vama da se uključim. Eto. Pa znajte ovu damu iz Londona. Samo šešir pali. Kakav outfit, a? Odakle ste vi? Može jedan intervju? Može? Yes, yes. Kako izdržavate autoplotom? Teško, teško. Kako vam napreduje YouTube karijera? Da li ste zadovoljni sa svojim radom do sad? Pa naravno, zadovoljna sam uspehom. Ovaj, moj publika je očarana sa mojim personalitijem. Imate li neke planove za budućnost? Što se tiče YouTube-a, jel nastavljate dalje da snimate punom parom? Nastavljam punom parom za par. 7 došli iz prodavnice, mini food hall, lep ovaj sečeni, paradajz, što ima nešto unutra, a da, žvake, orbit, uzela sam mačkama hranu, ali sam već dala da jedu, uzela sam sremsku kobasku, to mi se jede, tako to je sad za doručak, jeste da je malo ljuće, ali ja to volim sa paradajzom, tako da ću to za doručak. I evo je Bisa, da je malo vidite, opet je trudna, skotna. Mislim da će se omaziti u julu, sigurno. Jesi jela? Nešto je ljuta. Znači sad sam do sad sređivala, usisavala, čistila, svašta nešto, malo sam snimila, ovo je ona mala mačka, tako da je sad dobro. Ne znam dok li će još biti kod nas, koliko je porasla, ali moramo je odneti ili nekom dati. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, lajkujte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!